Zauzmite vaše pozicije, dakle izvolite ovdje, a dakle kakav je utjecaj nove generacije veštačke inteligencije na oblast kreativnog izražavanja? Koji su dometi utjecaj modela i alata za generisanje i obradu teksta, slika, videa i muzike na svakodnevni rad? Izvolite vi Slobo. Koje su prilike stvorili, a koje su rizike doneli? O ovome sa našim gostima upravo razgovaraju Slobodan Marković, savjetnik za digitalne tehnologije u programu Ujedinjenih nacija za razvoj, dakle UNDP, i Marijana Borković, menadžerka za komunikacije u RNIC-u. Imamo ovdje još gostiju, predstavit će ih sve Sloba. Slobo, izvolite, dakle, uživajte u narodnom panelu u trajanju od 55 minuta. Hvala. Dobar dan. Hvala svima što ste došli na ovu sesiju gdje ćemo godinu i kusur dana posle ChatGPT-a i te revolucije koja je počela i koja se odvija eksponencijalnim tempom razmotriti kako ove tehnologije utiču na kreativno izražavanje. I danas su sa nama ljudi koji se isključivo bave kreativnim radom. To je Dane Blačić. Ti voliš sebe da predstavljaš kao kreativnog tehnologa. I meni ti se isto to sviđa. Je li tako? Kreativni tako tehnolog. Tako je. Kreativni tehnolog. Miloš Skokić iz kreativne agencije Žiška. I Daniel Milošević, demotivator sa LinkedIna. Vaš omiljeni demotivator sa LinkedIna, inače copywriter. I pridružit će nam se nešto kasnije i Đorđe Krivokapić, koji se na kreativan način bavi pravom. On je da, on je profesor na Fakultetu organizacionih nauka, jedan od koosnivača Share fondacije i neko ko se zaista dugo vremena bavi ovom oblašću. Tako da, pitat ćemo možda Đorđe nešto posle na temu autorskih prava koje si ti pomenuo, Dane. Kako ćemo da ih mučimo, Marijana? Pa ajde za početak da počnemo sa pitanjem šta sve koristite svakodnevno od AI alata? Šta vam je važno za posao? Šta vas spašava na svakodnevnom nivou? Daniele, ne vidim te. Čujem li se? 1, 2, 3. Okay. Ja od alata svakodnevno koristim ChatGPT, koji će mi uzeti posao, verovatno ga sam treniram, jel te? Ali da, on mi služi kao mini praktikant koji me onako od glavi doda mi još 10 ideja na mojih 10 blesavih i to je to. Koristim Midjourney za generisanje slika, fotografija, ilustracija. I koristim alate nekog indijskog startupa koji svašta nešto radi, uvezuje, odnosno automatizuje mi neke procese, zadam zadatke, pa se ponaša kao mini robot i uradi umjesto mene. Sa time eksperimentišem trenutno. A reci mi, ti si jedan od onih koji su bili i da tako kažem, iskusio si loše strane toga, u smislu da ti je ChatGPT neki klijent i oteo. Jeste, to je tačno. Nama, copywriterima, mislim, tu sam shvatio i imao sam jedan uvid u svoju profesiju. I ja sam doživljavao svoju profesiju kao suv tekst, to je sad kao neki tekst i tako dalje. I onda kad se pojavio ChatGPT u komercijalnom smislu, kad su svi mogli da ga koriste, kad je bio otvoren na taj način, bilo je klijenata koji su mi rekli, vidi Danilo, ti nama više ne trebaš. I to je trajalo tako 3-4 mjeseca i počeo sam da razmišljam i o promjeni karijere i počeo sam da googlam i kurseve i kulinarstvo i stvarno baš sam onako otišao duboko u tematiku. I onda poslije 3-4 mjeseca se desilo nešto zanimljivo, vraćali su se. Zapravo i počeo da dobijem više upita i nimalo pretenciozno imam više posla sad nego prošle godine. Zašto? Zato što to je reproduktivna mašina, mislim, nama sad ovaj alat on nešto izbacuje nazad, a srž mog posla kreativnog jeste da ja znam da tražim od te mašine šta mi treba i znam da definišem šta biznisu treba. I to GPT trenutno ne može da uradi, on samo može da uzme i da prekombinuje kockice, a sad ljudi u mojoj branši, u mom zanimanju su ti koji definišu šta mi od tih kocki pravimo. I onda dok ja to sve definišem, često se desi pri kraju projekta da mi kažu, e, ok, sad može GPT, ajde, treba nam nova ideja, idemo dalje. A ima nešto što si, kako kažem, potpuno delegirao ChatGPT-u? Ne mogu se. Postoji jedna stvar koju sam delegirao, a to je brza, hitna pomoć klijentima, eto tako zovem. ChatGPT ima mogućnost, tj. OpenAI je napravio mogućnost da napravite prilagođene botove. I ja sam za svoje klijente sa kojima radim kao konsultanti, kad im treba brza operativna pomoć ili brzo ubrzavanje tima na neki način,
a ja ne mogu da odreagujem brzo, ja sam im napravio prilagođene botove koji su tretirani na njihovim podacima i na njihovim potrebama, osnovnim, koliko to može. I to sam im dao kao linkove i onda oni ne moraju da mi pišu na Slacku za svakih pola sata ili sat, treba nam status za Facebook, ok, ali evo imate svog bota koji je utreniran da vam da 10 predloga. I interni tim se brzo otkoči i svi smo dobri. Znači oni su zadovoljni sa tim? Jesu, apsolutno. Mislim, urede oni to i ja volim da na sastanku pitam jel ste zadovoljni i da se hranim time kako nisu, ali... Znači, da se razumemo, ti si znači kreirao zaposlene koji ti pomažu, mislim... Da, imam jednog praktikanta. Ne ume da ode po bureka, ali da. Imaš praktikante koji ti pomažu, u stvari ti ne radiš ništa, oni rade za tebe. Da, da. I ne piju vodu, znači, ne trebaš da jedu. Kreirao si fiktivna radna mesta. Tako je, tako je. Vidiš, sviđa mi se taj reframing. Tako je, kreirao sam fiktivna radna mesta. Eto ide za scenariju neki, neki sci-fi. Eto ide za neki scenariju da napišeš, pošto pišeš. Da, za neki sci-fi da mi... O, profesor, vi ste tu, ja se izvinjam. Ćao, Đorđe. Magično ste se pojavili. Da. Pa da, mislim, u jednom trenutku vjerovatno će ti, sad ovako koliko ja zaključujem i moje poznavanje tehnologije, koliko mi dozvoljava, verujem da će ti mini botovi moći. Mislim, već sad i mogu da pozovu jedan drugog u okviru četa. Ja stvarno mislim da ću u jednom tom trenutku početi sve međusobno da komunicira. Ja ću doći u kancelariju, reći će mi da izađem i to je to. Kažeš dobro jutro, jutrić kafica. Dobro jutro, Danilo, izađi, to je to. Miloše, ti si već dugo u agenciji i nekako imaš dosta iskustva. Pa šta se promijenilo od kako nam je došao AI i koliko se u agencijskom radu koristi, kako izgleda danas jedan dan u agenciji u smislu upotrebe veštačke inteligencije? Pa rekao bih da se dosta stvari promijenilo, ali nekako tiho i polako i bez previše pompe. Samo su ljudi pojedinačno u agenciji krenuli tokom prethodne godine da polako usvajaju različite alate. Nisu čak u početku ni pričali o tome, nego prosto svako individualno organizuje svoje vreme. Da li je neko veoma rano skontao kako da inkorporira ChatGPT u svoj radni dan, to prosto nije bila ni tema. Do nekog momenta gde smo krenuli svi da osjećamo da nam se procesi pomalo reorganizuju oko toga, dok nismo počeli da primećujemo da su sada u briefovima klijenata na neki način inkorporirana određena očekivanja u vezi sa veštačkom inteligencijom i alatima veštačke inteligencije. I onda u nekom momentu smo doslovno krenuli da radimo edukaciju, internu edukaciju unutar agencije, gde bi kolege svakog utorka primjera radi i prezentovali jedni drugima primere kako su tokom prethodne nedelje koristili alate veštačke inteligencije, šta su u stvari isprodukovali uz pomoć tih alata. Zato što smo vrlo rano shvatili da neka opšta priča o tome kao vrlo apstraktna priča o upotrebama nije nešto što bilo koga može da inspiriše ili da pomogne, ali kada pokažeš doslovno, pogledajte ovaj kiwi, ovu ilustraciju, ovaj scenario, ove slajdove prezentacije, istraživanje koje sam uradio i onda pokažeš kako si došao do toga, onda se ljudi stvarno hukuju. I danas smo došli do toga da svi zaposleni koriste AI alate u svakodnevnom radu. To mogu i da kažem ovako zvanično, zato što sam u stvari za potrebe ovog panela uradio istraživanje. Zamolio sam doslovno kolege da popune neki upitnik koji sam ja pripremio, metodologija nepostojeća, doslovno Google Form, ali potrudio sam se da bude nekako relevantno. I nemamo ni jednog zaposlenog koji je rekao ne koristim AI alate u svakodnevnom radu. Ono što je zanimljivo je, zapravo gdje meni postaje to istraživanje zanimljivo, je za šta koriste. I mi u kreativnoj agenciji i dalje najviše koristimo AI alate za istraživanja različita i prototipisanja. Dakle, ne i dalje za produkciju sadržaja koji će izaći, ugledati svetlost dana, koji će biti objavljen, koji će biti taj neki agencijski plaćen rad. Ima tih primjera, ali to je samo četvrtina zaposlenih potvrdila da je na taj način koristila alate. Priznala, da, tako je. Dok recimo pola ljudi skoro koristi za istraživanje. Sad, čisto da objasnim kako oni to objašnjavaju. To je maltene postala neka zamena za googlanje ili zamena za nekakve tradicionalnije forme istraživanja. Umjesto toga da odeš na neke sajtove, da se ispretplaćuješ, da se polomiš tražeći određene informacije, ti prvo kreneš od alata veštačke inteligencije, oni ti daju neku gomilu građe. I on, što kaže Daniel, čačnu te na razna mjesta, na tvojih 10 glupih ideja daju ti još 10 glupljih i onda ti odatle kreneš da istražuješ. I to je onaj očigledan deo.
Međutim, ono što mene najviše uzbuđuje u smislu procesa je dosta kreativnog rada danas u agencijama radi radioničarski, kroz sprintove ili različite druge metodologije. Za sve takve metodologije neophodno je jako brzo produkovanje prototipa ili mock-upa, zavisi kako to zovemo i čemu tačno služi. Ovo su zadaci u kojima veštačka inteligencija briljira u kontekstu kreativnih agencija. Jer ja mogu faktički za jedan dan da jako brzo od nečega što je vrlo opšta ideja dođem do različitih izvedbi te ideje koje su neupotrebljive izvan konteksta kreativnih, znači ne mogu da se objave. Ali će meni dati uvid u to da li neka ideja radi, ne radi, da li će izgledati dobro, da li neće izgledati dobro, šta će biti problemi u produkciji, postprodukciji i tako dalje. I onda sa tim znanjem mogu nazad da se vratim u svoj ljudski mozak i da nastavim da radim ono što u stvari želim da radim, a to je da razmišljam ponovo o tim konceptima. Znači, pomože ti da onako porodiš nešto inicijalno, da kažeš kao je, otprilike ovako, da. I on ti kaže, ja to je otprilike ovako i ti onda kažeš, jel to to? Jako brzo, jako jeftino dobijem, mogu da vidim svu ružnoću svoje ideje, sve probleme koje on ima, to je užasno vredno u kreativnom procesu. Ali se desio nekad problem neki, u smislu ne pogrešno generisanje u odnosu na zahtev, već neki realan problem koji ste imali zbog upotrebe AI-a. Da li se to desilo? Možda je prerano za tako nešto, nije se na taj način desilo. Primer radi, verovatno zamišljamo neki case u kojem smo mi, na primjer, nešto objavili, a onda se pojavio podatak da smo, ne znam, pogrešno koristili neku informaciju ili neki aset vizualni. Nije se tako nešto desilo. Problem koji ja vidim drugi dugoročno, možda nije dugoročno, ali problem koji ja vidim u radu je... Pojavilo se neko čudno očekivanje, ponekad je izgovoreno, ponekad neizgovoreno, da ćemo čitave kreativne procese koji često traju više nedelja samo da zamenimo veštačkom inteligencijom. I onda recimo, pre nekoliko mjeseci sam dobio prvi brief za jedan veoma ozbiljan kreativni rad. U pitanju je bilo postavljanje komunikacijske strategije za jedan globalni brand za sljedeću godinu. I bilo je eksplicitno očekivanje u briefu da osim agencijskog tumačenja dobijemo također i AI. Kao šta je AI uradio? Ja mislim da je to... Neću kažem štetno ponašanje, mislim da je pomalo površno korištenje tehnologije i spoiler alert, AI nije pomogao u tom smislu, odveo je na nekoliko pogrešnih tragova. Eto, to je neki problem koji ja vidim možda u percepciji i tom nekom očekivanju da je to sad neki magični štapić koji će sad samo da zameni procese. Ne vidim da se to dešava i ne vidim dokaze za to, barem u kontekstu kreativnih agencija. Svestan sam da smo mi pomalo specifično tržište, imamo pomalo specifične potrebe. A vas ima koliko? 30-40? Bez ChatGPT-eva i ovih praktikanata. Bez ovih virtualnih zaposlenih. Ima nas 33. Pa eto, 100%. Impresivno. Da. Siguran sam da nije bilo nikakvog incentiva da kao kažeš koristim. Ja sam objasnio ljudima, imamo baš otvorenu komunikaciju oko toga. Koriste, stvarno koriste. Naravno, kad uđeš dublje u istraživanje, neki koriste ono, bezvezno. Znači za neka ono kao, malte ne se zezaju, isprobavaju stvari, pokušavaju da prevare ChatGPT. Pa dobro, to je ono proces učenja, šta da. Nešto može, šta ne može. Ali neke kolege također imaju u portfoliju radove koji su skoro potpuno AI generated. Evo pozvao bih učesnike panela i goste. Recimo, A1 je jedan od klijenata za koje radimo, postoji kampanja 10 dobrih nedelja ako odete na Instagram profil, to je drugi highlight. Znači drugi highlight na profilu, to je sve AI generated, to su sve AI generated asset i kampanje. Ja, to sam teo te pitam, ti si pomenuo ChatGPT za kao istraživanje neka pitanja ili generisanje nekih ideja, pomenuo si verovatno Midjourney, ali tako za generisanje nekih mockupa ili nešto drugo? Midjourney je verovatno najčešće, ali ono što bih također volio da pomenem, što mislim da je veoma značajno u agencijskom smislu, Adobe-evi integrisani AI alati su nama doslovno promenili mnoge pipeline produkcijske, jer to je užasno zgodno. Ako imaš Adobe paket na računaru, ti maltene svaki put kad uđeš u software, on tebe dočeka sa porukom, barem je tako zadnjih godinu, pola godine, dočeka te s porukom, ej, čekaj, pre nego što kreneš da radiš, imam ovu i ovu novu funkcionalnost. I onda čak i ljudi koji imaju neku odbojnost prema AI-u i koji ne bi sami to uradili, imaš samo da klikneš ovako show me, i ti klikneš show me i on ti otvori pripremni fajl, možda je ovo sad banalno što pričam, ali otvori ti pripremni fajl na kojem možeš da vidiš ilustraciju upotrebe, recimo, ne znam, dodavanja titla u video. To je recimo neki primjer koji ljudima jako značajan bio. I onda ti doslovno kroz taj Adobe AI alat dobiješ kao neki, kako se to zove,
entry level, znači bavljenje veštačkom inteligencijom i možda usvojiš ili ne usvojiš, neke alate smo usvojili, neke nismo. U najvećoj meri smo usvojili alate za obradu zvuka, alate za titlovanje, generisanje grafike i alate za skaliranje određenih video aseta na različite dimenzije. To je kako recimo, baš to su... To je ušteda vremena. To je ogromna ušteda vremena. Na nekim projektima, recimo kad imamo integrisanu kampanju gdje su medijski planovi jako kompleksni, gdje postoje stotine placementa oglasa, sad zamislite, ne može to potpuno automatizovano, ali može 3-4 puta brže nego ranije. Međutim, bilo bi pogrešno zamisliti da je to sad samo replaceovalo, to je zamijenilo te procese, jer sad su se pojavili neki novi procesi, kao na primjer jedan moj kolega koji pravi za ceo design sektor pipeline i procese kako da sad rade sa tim alatima. To je sad recimo neka nova uloga koja se pojavila. Moraš da ih integrišeš na drugačiji način. Jeste, ipak neki čovjek mora da promisli taj sistem, ja bih rekao, barem na nivou na kojem mi to radimo. Da, to je tačno. Biće sve više toga. Dane, ti si već ispričao deo ovih stvari koje radiš, ali znaš šta, priprema ovog panela je bila neobičajna zato što se dešavala na vrijeme. Jedno mjesec dana pre konferencije. Da. I na kraju te sesije, kao ajde vidimo šta će se dešava mjesec dana, mislim, to je mnogo vremena. I onda se u tih mjesec dana pojavila, na primjer, Sora. Kako pojavila tebi deluje? To nisi pomenuo. Ali... Da, nisam. Šta je, krajem prošle godine OpenAI je praktično izbacio poziv za Red Team. Nažalost, samo nekolicina sada ljudi širom sveta ima mogućnost da testira te alate. Iako postoji, ne znam da ste primetili, dosta fejkova u fazonu. Instaliraj aplikaciju koja je powered by Sora. Apsolutno, nemojte da instalirate, nema nikakve veze sa Sorom. Što je Sora još uvijek zatvorena samo za te alfa testere. Ja dočekam iskreno kada će da izađe, zato što već vidim neke crtače koje ću da pravim sa ćerkom. To je kao ChatGPT samo za video. Tako je. Kao Midjourney samo za video. Tekst prompta. Bilo bi jako zanimljivo, ako niste upoznati sa Sorom, da pogledate šta je to Sora. To je praktično, oni ga sad zovu Physical World Engine. Znači, neka mašina koja pokreće praktično svet simulacija do najsitnijih nivoa, znači simulacije nekih voda, tekućina i nekih fenomena koji se pojavljuju u prirodi, ona poprilično realno prikazuje što je prosto nevjerovatno. Ima mogućnost da na osnovu tekstualnog opisa generiše veoma, veoma realan video koji traje do jednog minuta. Što je u stvari za video je možda i najveći problem, zato što video može u svakom datom trenutku da ide u, kako kažem, na razne strane. Da. Nije onako slika koja je statična. Tako da generisanje videa je posebno težak problem u veštačkoj inteligenciji. Ali vidim da se ali ono... Ali nije toliko, vidiš. Postaje sve lakše i postaje sve jeftinije. Imaš čak i festivale koji se bave samo AI filmovima, koji dodeljuju nagrade. Vjerojatno će neku trenutku postati nešto a la Oscar ili slično. Ajde sad da pričamo o nekoj možda budućnosti. Mislim da će ljudi i dalje iziskivati kreativu koju su napravili ljudi. Neće dozvoliti praktično da ona izumre. To će biti kao neki stari zanati koji su se zadržali. Preživjet će, ja mislim, naše stvaralaštvo. I ono što sam htio da vam kažem, u zadnjih tih mjesec dana što se desilo još, nisam imao priliku da vam ispričam, jeste da imali smo za ovaj naš startup koji imamo, imali smo intervju programera. Sad od 20-30 prijavljenih njih. Izabrali njih pet koji su dobili zadatak da reši jedan zadatak. Ja sam pritom rešio taj zadatak pomoću ChatGPT-a. Ovih pet ljudi nije uradilo bolje od ChatGPT-a. Wow. Osoba koja je na kraju zaposlena jeste u stvari osoba koja je probala pomoću ChatGPT-a da dođe do rešenja. Videli su se neki elementi u kodu koje je ona pisala da su generisani od strane ChatGPT-a. Tako da to je nešto jako zanimljivo. Mislim da su programeri prvi na tapetu. Pa dobro, programeri jesu možda prvi na tapetu, ali tako su pričali i za šahiste, znaš. Da. I onda se ispostavi da taj programer u stvari krene od toga što generiše veštačka inteligencija i onda napravi nešto bude još 10 puta bolje, na primjer. Šta misliš o tome? Pa, u principu simbioza čovjeka sa AI-em definitivno neka bliža budućnost. Kasnije možda se desi ovo što ste rekli da ćemo samo moći da izađemo iz kancelarije. A kako komentarišeš ovu primjenu
generisanog videa, nešto slično ovome što si ti radio, naprimjer u političkim kampanjama, videli smo u Pakistanu, Imran Khan iz zatvora šalje poruke, onda oni generišu video na osnovu njegovih prethodnih video snimaka i kao to bude skroz okej, kao može se deli na TikToku i tako dalje. Mislim da sad više nego ikad ljudi će morati da provjeravaju činjenice, odnosno informacije koje dobijaju. Pozadinska provjera informacija, evo, recimo ono što se desilo sa doktorkom Emilijom. Samo... Postala je Srpkinja, Emilija. Stvarno, Emilija. Ne znam koliko je ljudi, jedno dvoje provalilo da u principu uradilo background check, vidjelo da ne postoji, znači ona nije imala nikakav život pre nego što je... Tako je. Zato što smo mi napravili, odnosno ja sam napravila LinkedIn page, ali nisam stigla pretjerano da se bavim prosto dovoljno unazad i onda neko ko je otišao na njen LinkedIn page, neko ko se dovoljno zainteresovao, shvatio je da ona postoji od relativno skoro, praktično od kako smo krenuli da pravimo tu personu. I prosto, upravo zato je ta neka dodatna provera informacija neophodna u današnje vreme, pogotovo kad su u pitanju neke delikatne stvari i informacije. Da. Đorđe, pitanje... Đorđe je profesor na Fakultetu organizacionih nauka, pa koliko koristiš veštačku inteligenciju u smislu priprema nekih istraživanja, obrazovanja, predavanja u radu sa studentima? Šta njima kažeš? Koliko oni da koriste, koliko da se služe veštačkom inteligencijom, a koliko da ostanu dosledni sebi? Gde je neka granica? Hvala na ovom pitanju. Ovdje imamo dva pitanja, jedno vezano za istraživanje, drugo je za pedagoški rad. Što se istraživanja tiče, to je, recimo, situacija nešto drugačija nego u agenciji. Znači, rekli ste, istraživanje ide automatizovano, a onda priprema kontenta i ono što je ljudski rad. Ako radimo neka ozbiljna cutting edge istraživanja, tu nam veštačka inteligencija ne može pomoći puno. Mi moramo znati izvore, moramo znati autore, moramo znati zapravo gdje pronalazimo one najnovije i najsvežije informacije. Ali kada njih obradimo, prikupimo u jedan dokument, onda obrada tog sadržaja u prvi draft, koji je zapravo najveći posao koji jedan autor ima, je sekunda. Jel? I onda zapravo dolazimo na fine tuning. To je zapravo razlika kad posmatramo to na nivou procesa. Onda fine tuning kod istraživačkih radova može isto da traje jako dugo i jezički i na drugi način, ali zapravo pronaći šta je bitno i moramo ručno, da kažemo ručno, a onda od toga napraviti, da kažemo, pasuse, tekst i tako dalje koji ćemo posle oblikovati, tu je veštačka inteligencija sad ono... A kada su u pitanju ukrštenja nekih podataka, koliko tu AI radi posao? Pa, mislim, sad... ukrštanje podataka, može da radi različite stvari koje mi inače znamo da radimo i testirali smo prethodno funkcionalnost određenog generativnog alata za tu konkretnu funkciju. I znamo da je dobro radi i opet moramo radimo verifikaciju. Mislim, bez verifikacije nema ništa. Ovo je samo prečica za neke da kažemo, operacije koje smo prethodno morali da radimo. Mi, a sada imamo prečicu, što ne znači da ne moramo raditi verifikaciju i to utvrđivati. E sad, da se vratimo na pedagoški rad koji je mnogo interesantniji. Tu možemo prići stvarima iz više perspektiva. Ono što ja mislim sad, ja mislim da generalno u pedagoškom radu treba da blendujemo stvari i da budemo hibridni. Konkretno, treba tamo gdje je moguće i gdje zapravo alati pružaju mogućnost da se rešavaju zadaci konkurentno sa ljudima. Mislim da je idealno vreme da se dele grupe studenata tako da jedna radi sa mašinom, druga radi bez mašine. I da zapravo su kontinuirano u konkurenciji. Jer zapravo kroz to stiču kompetencije kako rade zadatak, stiču kompetencije kako rade sa tehnologijom, stiču kompetencije kako da prepoznaju greške tehnologije, stiču kompetencije da razlikuju jedan sadržaj od drugog sadržaja i to su sve kompetencije koje su im sad neophodne. I
ključno je da razumeju gde im znači, gde im ne znači, šta će im produžiti proces, šta će im zahtevati možda uključivanje nekog trećeg aktera, koje su to veštine koje su im neophodne da bi kvalitetno koristili tehnologiju i kako te veštine da steknu. Daću primjer koleginice sa filozofije, Vanje Subotić, ona radi sad sjajne radionice sa studentima i širom Srbije i tako dalje. Jedna grupa obilazi izložbu, druga pravi izvode iz Pelagićevog narodnog učitelja, ili lekara, i onda ta grupa koja je bila na izložbi treba da pogodi šta je jaj, šta nije jaj. U sljedećem krugu ovi koji su pogađali šta je jaj, šta nije jaj, uz pomoć Midjourneya prave šare sa pirotskih ćilima, ova druga obilazi izložbu, onda dolaze i opet treba pogoditi šta je jaj, šta nije jaj. Mislim, to je recimo jedna radionica koja pokazuje zapravo gradim kompetencije kako koriste tehnologiju, gradim kompetencije kako da koriste tehnologiju na način da rezultat bude dovoljno dobar, da može da bude konkurentan onomu što je proizvod ljudske kreativnosti, ali im gradi i ovu kompetenciju da prepoznaju razliku. I mislim, to su sad, ja bih rekao, da svuda gde je moguće. To sad, naravno, zavisi od oblasti. Svuda gde je moguće treba blendovati i uključivati tehnologiju u meri koje je moguće, jer samo tako može da se prati korak i da se zapravo oni koji su u procesu obrazovanja, a mi smo sad svi u procesu obrazovanja, naviknu da budu adaptabilni. Jer to je sad, veštačka inteligencija se prilagođava, mi se prilagođavamo. Ko će se bolje prilagoditi? Istina. Hteo bih da te pitam još da prokomentarišeš jednu stvar. U proteklih, recimo, šta znam, mjesec dana, bilo je par izjava dosta poznatih ljudi koji su možda potencijalno sporne. Ja sam u dobroj meri ne slažem sa njima. Naprimjer, Jensen Huang, direktor NVIDIA, je pomenuo da kao nema potrebe više decu učimo programiranju. Kao, zašto veštačke inteligencije će moći da, kao mi joj kažemo sve šta treba da uradimo i kao to je sve okej. Mislim, problem je u tome što je programiranje manje ovako ambiguous od običnog jezika koji je onako dosta širok i bezobalan. Druga izjava je možda bila sad u posljednjih par nedelja sam čuo Hararija da je rekao nešto kao ne znamo čemu da učimo decu, a treba da ih učimo kako da se snalaze u svetu za narednih 20 godina. Pa ne, nisam siguran da baš ne znamo. Znači, treba da ih učimo kreativnom razmišljenju, treba da ih učimo empatiji. Ima dosta stvari koje već znamo da trebamo da ih učimo. Šta misliš o tome? Ja bi se vratio samo 20 godina unazad, kada je ministar, više od 20 godina, kada je ministar prosvete bio moj profesor Gašo Knežević, koji već nije sa nama 10 godina, za par dana mu je 10 godina od kada nije sa nama. Ali on je u toj Đinđićevoj vladi bio ministar i oni, Srbijanka Turajlić, koji isto nije sa nama više, su kao vodili to ministarstvo. Oni su tada imali dilemu kako vrše reformu obrazovanja s obzirom da obrazuju mlade za zanimanja koje još uvijek ne postoje. Znači, to je 2001. 2002. oko toga se vodila diskusija, bila društvena debata. Tako da sad Harari stiže 20 godina kasnije, na neki način, sad to je malo nešto. Ali šta hoću da kažem? Velika je dilema i sad imaju dva nivoa etičkih principa kada razmišljamo o korišćenju tehnologije i šta nam je potrebno. Prvo, ono što ja iza čega mogu da stanem, koristiti tehnologiju za zadatke koje samostalno možete da uradite. Koristiti bilo koji alat veštačke inteligencije ili bilo koji drugi alat. Znači, tu nema nikakvog spora. Ako to sami možete da uradite, zašto ne bi koristili alat koji će vam omogućiti da to uradite brže, efikasnije, tako dalje, s manje resursa. Raditi nešto što ne znate sami da uradite, uz pomoć tehnologije, tu već se otvara hiljadu etičkih i praktičnih problema. I to je sad no-no space. Ali, recimo, postoje zadaci koje ne znate sami da uradite, ali znate da uradite evaluaciju da li su dobro urađeni. Naprimjer, ima puno matematičkih problema za
koje sam ja morao da koristim različite softvere i ne znam da ih koristim pa moram da učim itd. A sada tekstualno kažem ChatGPT i on mi reši neku matematičku zavrzlamu koja meni kao pravniku nije najjasnija, ali znam da evaluiram. Šta hoću da kažem sad iz ovog svega? Mislim da je neophodno funkcionisanje različitih sistema da prenesemo svima koji su u procesu obrazovanja, a to su opet svi, nisu više samo mladi i nisu samo deca, i zapravo da omogućimo da rade evaluaciju čitavog niza stvari. A za to je potrebno jedno mnogo, mnogo šire obrazovanje od onoga kako ga trenutno zamišljamo, jer sami problemi koji treba se rešavaju će biti sve kompleksniji, jer živimo u vreme gde su društveni i tehnički sistemi objedinjeni i oni, to su sad kompleksni sistemi, potrebno je znanje iz, da kažemo, oba domena nauke i ne mislim da je ništa glupo, ali naučiti, ali moramo mnogo više budemo fokusirani koje su to tačno kompetencije koje su potrebne u toj intersekciji društvenih i tehničkih nauka. Nisam dao precisan odgovor, ali... Odgovor, mislim, poenta je preneta. Obrazovanje postaje bitnije nego ikad, što je možda dobra poruka i za vladu koja dolazi. Pamet u glavu sa novim ministrom. Mogu ja da dodam samo još jednu stvar? Može. Mislim da je jako bitno sad u periodu koji dolazi, pogotovo mladi koji sada se edukuju za neke nove profesije koje će doći, da, sad ne znam, možemo da malo prodiskutujemo o tome, da praktično primene pravac, generalni pravac, znači da ne idu usko na specijalizaciju jedne stvari, već da zauzmu neki generalni pristup i da uče malo šire o nečemu što je blisko tome što uče, tako da mislim da je to pravi put za napred. Znači, malo šire, ne preterano specijalizam. Šta mislite o tome? Pa, ja bih samo matematiku i logiku startio i onda se na to lako sve nadogradim. Da, ali ja bih možda tebe da pitam, Miloše, impresivno mi deluje da svi koriste veštačku inteligenciju, a da pritom, kako kažem, nisi tero ljude, nisi ih obrazovan ni za što. To podrazumeva određeno visoki nivo već digitalne pismenosti u samoj radnoj snazi, što bi se reklo. Mi smo užasan uzorak za izvađenje bilo kakvog zaključka. Zaključka, pamet, tako je. Ali zanima me, znaš šta, sad se postavlja pitanje da li ti možda skaliraš to. Znaš, koliko firmi u Srbiji možda ima toliko digitalno pismene zaposlene i kako pristupiti uopšte ono edukaciji ljudi za veštačku inteligenciju? Misliš da će to biti neki problem veliki? Mislim da da, ako se edukaciji pristupi kao da je svrha samoj sebi. I u Žišku isto tako da je neko došao i rekao, sad morate svi da učite o veštačkoj inteligenciji jer takva su vremena, to će vam trebati i tako dalje, ne bi uspelo. To mora da dođe iz neke organske potrebe. I ovaj primer koji je naveo kolega vezan za tu interaktivnu radionicu je meni divan. Zato što mislim da da ukida taj moment straha i ukida taj moment nepotrebne mistifikacije tehnologije i vrlo rano stavlja učesnika u procesu kojem on uzima to u ruku i pokušava nešto da napravi, da rastumači, da proceni. U tom smislu edukacija vezana za ove alate i za nove tehnologije mora da bude u sprezi sa onim što je realnost, što su realni problemi ljudi koji rade, koji imaju veze s njihovim radnim mestom. I to nije lako dizajnirati. Ja, na primjer, mislim da smo mi pozvali nekog eksternog eksperta, možda grešni sad jer nismo probali, ali da smo pozvali nekog eksternog eksperta da je on došao i nekako teorijski probao da nas uvede u sve to, mislim da opet ne bismo imali taj rezultat kao što smo organizovali te peer grupe. Pa ne znam, uvek u svakom kolektivu u grupi ljudi imaš, od 30 ljudi imaš dva ludaka koji ceo dan samo uče o nečemu. Imaš, 15 ljudi koji vole da čuju, ponekad bi probali, ali nisu nešto pretarano uzbuđeni. I onda imaš nekih 15 koji, njih ćeš malo teže natarati da se nečega prihvate. Tako da, ako nađeš način da spojiš te ljude, da oni razmenjuju rade zajedno na konkretnim primjerima, imaš bolje šanse da se to nekako usvoji. Mislim da je također važno što mi ni na jednom nivou nismo zaposlenima rekli da je to nekakvo moranje. Nismo rekli da naš finansijski rezultat ili poslovni rezultat zavisi od toga koliko će oni biti dobri u korišćenju AI tehnologije, jer to nije način na koji bismo motivisali bilo koga. Mi smo samo napravili igralište na kojem je
kind of, recimo, bilo cool malo da se prihvatiš toga. Ali dobro, to je verovatno zašto je još uvek rano, ali reci mi, jel vidiš sebe da stavljaš u kao, ne znam, oglas za posao, zahtev da neko ko dolazi novu u organizaciju već kao zna nešto. Znači, kao ne znaš ko, poznavanje borda, znaš kao, poznavanje rada sa AI alatima. Mogu nešto zanimljivo da ispričam u vezi s tim. Mi imamo najvažnija stvar u vezi sa zapošljavanjem u Žiški je Žiška praksa. To je onako malo specifično, ne želim da ulazim u detalje zašto je to tako. Nama je praksa u stvari način na koji uglavnom indukujemo ljude u sistem, ti ljudi onda napreduju i postaju naši najbolji ljudi. I to tako traje već 8 godina. E sad, naša praksa, prvi korak u praksi je jedan test. Taj test je užasno specifičan, svi koji su ga radili, ono, prepričavaju nekakav iskustvo s tog testa. Zanimljiv je test, postavlja neka zanimljiva pitanja. I u posljednje vrijeme se pojavilo, skoro na svim testovima imamo ChatGPT. I pojavila se jedna vrlo opipljiva dilema, to je šta ćemo s tim? I sad naravno, ono, imaš dva ekstrema, zabranit ćemo telefone u prostoriji gdje se radi test. Mislim, šalim se malo, nije stvarno taj bio dominantan stav, ali bilo je i te ideje. A onda smo samo rekli, pa dobro, ok, ajmo sada i to da gledamo. Hajde samo da promenimo test. I vrlo malo smo morali da razmišljamo o tome kako ćemo ga promeniti, da on podrazumeva upotrebu, nije neophodna, ne zahteva, ali podrazumeva da će kandidati koristiti AI tehnologiju, uglavnom ChatGPT, da pojednostavim, za rešavanje testa i mi ćemo samo to da uzmemo u obzir. I ocenjivat ćemo testove u tom nekom crossoveru pametne upotrebe alata. Dakle, da, najbolji kandidat će koristiti alat, neće se u potpunosti osloniti na to, uzet će od njega šta mu odgovara i imat će način da nadogradi svojim znanjima, iskustvima i specifičnostima da nadogradi taj zadatak, to jest odgovor na zadatak. Eto. Dane, ti si nam pričao onako i na tom našem Zoomu i ranije koliko je zapravo, koliko se desi na nekom dnevnom nivou promjena i koliko to utiče na tvoj radni dan, na neku tvoju poslovnu budućnost, tvojih kolega i sl. Koliko je AI uticao na tvoj posao i šta je ono možda što je, da kažem, kad je veštačka inteligencija u pitanju cherry on top, gde je ona sada, a gde bi trebalo da bude po nekom tvom mišljenju? Šta bi tebi trebalo od AI-a konkretno? Šta je tu višak, a šta treba da se desi? Pitanja. Mislim, zašto je meni interesantno to pitanje, zašto si pominjao na nekim ranijim konferencijama, primjer na Digitalku u Nišu, koliko se tvoja industrija suštinski izmenila i pre AI-a u posljednjih nekoliko godina? Evo ovaj projekat za koji smo dobili Emmy nagradu. Godinu dana pred Digitalk konferenciju u Nišu smo radili na projektu koji je, budžet tog projekta bio 2,5 miliona dolara. Godinu dana kasnije, taj budžet bi trebalo bi 10 puta manje da ga proizvedemo. Da proizvedemo praktično to nešto za NBC što smo radili. Od tog trenutka, ono što primećujem, kao što si rekla Marijana, svaki dan praktično izlaze neki novi alati. Sad imamo ovaj neki model, ne znam tačno ime, koji je praktično i bolji od ChatGPT-a, a navodno je otvoreniji za primjenu i korišćenje. Ono što vidim, recimo, kroz sam rad sa ChatGPT-em, pošto ga koristim jako puno kao mog asistenta i pokušavam na neki način, ne nasilno da ga nametnem timu, ali da im pokažem jednostavno benefite koje nosi saradnja sa jednom veštačkom inteligencijom, da sumira tekst. Da recimo, evo recimo juče vežbu koju smo radili nešto, da odlučimo u kojim ćemo pravcu ići, za i protiv za dva pravca. Složili smo stikera, pa jedno stotinjak, screenshot Miro Borda, paste u ChatGPT, kažemo sumiraj, izvuci, složi sve u tabelu, on je tačno izbrojao koliko za, koliko protiv, koji su pros and cons jednog i drugog pravca i mi smo dobili sumarizaciju tog nekog našeg razmišljanja u roku od 3 minuta, dok se ovamo još vodila neka mala diskusija. Apropo alata i njihove praktično evolucije, svakim danom izlazi nešto novo, pogotovo sad na nivou onih papira, odnosno istraživanja koje ljudi objavljuju. Imamo velika napredovanja, sad nažalost to je još uvijek zatvoreno, nije dostupno javnosti, ali velika napredovanja u samom svetu animacije, kako se ljudski pokreti recimo prebacuju u neke digitalne forme. Imamo same mimike lica koje su mnogo lakše sada.
za proizvod recimo koji sad razvijamo koristimo tehnologiju koja košta $300, a pre godinu, dve, tri, to je koštalo $30,000, tako da. Koliko ti je trebalo da napraviš Emily Roberts? 6 sati. 6 sati. A da. Koliko bi ti trebalo pre, recimo, godinu dana? Meni samo, pa jedno mjesec i po dva. A pre 2 godine? To pitanje je da li bi si, da li da. Si cimao pre 2 godine. Pravi tako nešto. Da. Da. Ne bi sigurno. Ovaj, šta ti kažeš, Danijele, kako menja ovo, mislim, gde vidiš da se ovo kreće, kako menja ovo, u stvari, ono, industriju u kojoj radiš? Stvarno nemam neki definitivan odgovor, svakog dana se nešto promeni. Recimo, u nekom praktičnom smislu vidi se da ima manje nekog pešačkog posla, da se nešto uradi. Stvarno opada broj poslova, honorarnih angažmana za ljude. Vidim da je Sam Altman izjavio da će za u narednih 5 godina, recimo, 95% agencijskog posla moći da uradi veštačka inteligencija. To sad ide u tom nekom, mislim, sad to je neka projekcija neke dalje budućnosti. Ja vidim ovu sintezu, ovo kao mi kiborzi stavimo čip možda i tako radimo, to je s jedne strane. Sa druge strane pokret otpora možda, da komuniciramo, ovo sad radi organska inteligencija, pa da budemo kao organska hrana, znaš, ono nema... Organski copywriter. Tako je, organski copywriter koja neću da pišem uopšte sa ovim. Mislim, vidim, baš vidim neku moraće saradnje, mislim, to je biznis, ono. Umetnosti, ja ne verujem da će umetnici popustiti, ali, mada već i tu ima dosta ljudi koji se dosta dobro probijaju, vidim da generišu neku vrstu umetnosti hibridne. I tu sad postoji raskol, neka vrsta podele, jer autorska prava, mislim da će to profesor objasniti. Eto, ja stvarno nemam, razmišljao sam o tome i svi moji scenariji vode i ovo sad ili će biti kompletna anarhija ili će biti apokalipsa, a ne volim da pričam u tim apsolutima tako. Ja vidim, eto, industrija će se nekako prilagođavati tome da mi stvarno želimo da optimizujemo veliki deo posla i to će se desiti i... Nažalost, neki ljudi će ostati bez posla i šta ćemo sad sa time, to je... Eto, nemam baš konkretan odgovor na to pitanje. Dobro. Skoki, a ti si streamer također, gamer, u slobodno vreme. čuo sam da si imao zanimljivo razmišljanje o tome kako ovo utiče, na primjer, na gaming industriju ili na nešto novo što dolazi, kombinacije veštačke inteligencije, ne sa ono, agencijskim poslom, nego sa drugim industrijama kao što su VR, gaming i tako dalje. Pa postoji ta neka ideja o tome, malo je šire od gaminga na nivou kao igranja pojedinačnih igrica, već kao ideja da će veštačka inteligencija nekako te virtualne svetove u kojima provodimo puno vremena učiniti većim, maštovitijim, zanimljivijim. Sad navešću jedan vrlo mali primjer, samo da ljudi mogu da zamisle na šta se tu misli. Sad zamislimo da hodate kroz neki virtualni prostor, vi ste neki, ne znam, ratnik sa sekirom, ili šta god vas loži, i nailazite na nekog čoveka, seljaka tu koji obrađuje njivu. I kao i svaki gamer želite da porazgovarate s njim, uglavnom zato što će vam on reći da idete dalje i kako da dobijete bolju sekiru. Međutim, do sada nekako u tradicionalnom gamingu te stvari su morale biti napisane. Kako se zove taj seljak i šta on može da vam kaže. Postoji neka mogućnost grananja, ali manje više je to jedan zatvoren sistem koji je teško proizvesti, sad zamislite za svakog seljaka neko treba da se ne da iskucka šta on priča i tako dalje. I sad postoji neka pretpostavka da će AI da otključa proceduralno generisanje svetova, pa onda u svetovima ljudi, pa onda ti ljudi će dobiti svoja interesovanja, moralne alignmente, religiju, zanimanje, porodičnu situaciju. I onda kada vi budete razgovarali s njima, oni će zvučati i izgledati kao neverovatno živopisno. Združiš se sa seljakom, dolaziš u igricu, družiš tako se je, sa njim, tako je. Dolaziš mu na slavu i tako sad, dalje. Ova šira ideja sada već nalazi primene, što kolega kaže, ali sad to treba skalirati na sve. Dakle, ja sam naveo primjer koji je najlakši razumeti, a to je dijalog sa nekim karakterom, tekst opet nekako najbolje razumemo, ali sad samo skalirajte ovu ideju na generisanje vizualnog, generisanje prostora, zvuka, narativa. Ali to je toliko već tu, ne želim da navodim banalne primjere, ali već imamo knjige epske fantastike napisane od strane AI-a i tako dalje. Tako da, gaming će se promijeniti, ali ne nužno kao gaming, nego uopšte čitava ta šira ideja provođenja vremena u nekakvom virtualnom prostoru za potrebe entertainmenta. Što je gaming i nije samo gaming. Eto. Mislim, ja imam tu malo drugačiji pogled ka gamingu.
ja bih da mi oduzmemo poslove NPC-evima. Mislim, oni sad uzimaju poslove nama, što sad neki zmaj tamo NPC, hoću ja da igram tog zmaja i kao se zove da to bude moj novi posao. Tako da to može da ide na obe strane. Ja se nadam, iskreno. Da radiš honorarno kao NPC. Honorarni NPC. To, ja bih hvala da dodam jednu... Izvinjavam se. Inspirisalo su me kolege sad oko ovih promjena i sad mi je to palo na pamet. Koristi se dosta za simulaciju fokus grupa, recimo u posljednje vreme i korištenje sintetičkih podataka. I dešavalo se, isprobao sam i stvarno bude zanimljivo. Recimo, treba mi, to baš nedavno smo zajedno negde radili na tome, treba mi grupica, ne znam, od 15 žena sa Floride, od toliko i toliko godina i sad napravi veštačke ličnosti od njih i one su fokus grupa i ja hoću da im prodam usisivač. I sad, kako se one bore protiv toga ili ne? Ja se izvinjam, stvarno ovo sad nije onako rodno nikako motivisano, jednostavno je bilo nasumice. Možemo se prebacimo na politiku, recimo. Da, možemo se prebacimo na politiku. Ali smo isprobali sa nekoliko tako sintetički formulisanih grupa i to bude zanimljivo kako ta grupa toliko dobro ponaša. A to je virtualna grupa i sad još ako se doda unos u to, sad što je Miloš spomenuo, generisanje nekog sveta. Pa sad ajde osmisli kakve živote žive i kako mogu da vrate odgovor odnosno na svoje živote. Pa sad, ne znam, ova grupica je frustrirana, ova nije, ova osoba menja mišljenje lako i tako dalje. Kompletan jedan profil ljudi se osmisli tu. I sad, svesni smo mi da je to sintetičko, onda bude ti prijatno kad neće da kupi, znaš. I onda... I to vrlo, vrlo ume da bude zanimljivo. I evo sad, za Žišku bih istakao, kad sam se spremao za debatu sa Goranom prošle godine na jednom festivalu, ja sam Gorana ubacio u GPT i rekao, čovječ, ovo mi je debatni partner, ja se s njim raspravio preko GPT-a. I pobedio? Šta, Gorana nikad, brate. Ali eto, jedno... Kapiram da je chat GPT Goran potpuno isti kao Goran. E, jeste, ima mnogo argumente, nezgodno i na kraju sam digao ruke. Znači, ovo je vrlo zanimljivo, to je na novi posao ćeš da dobiješ. Znači, kao da praviš kao ceo ono world building da. Sveta za fokus grupu. Tako je, tako je. I zato kad je Sora, kad je najavljena, oni su je najavili kao simulaciju sveta. I meni je to, baš mi je to onako fraza koja mi igra po glavi, jer mi govorimo sad već o nekim simulacijama, ne o modelima. I to mi je, eto. A Daniela, šta misliš o tome, pošto mi, jel tako, hranimo veštačku inteligenciju informacijama? Mm-hmm. Kad su u pitanju emocije, dobro. Kako možemo da ih transferujemo? Dokle misliš da može da dosegne u tom pravcu? Jer ipak nekako ljudi odlučuju i na osnovu emocije, jel tako? Mm-hmm. Imaš neki prvi utisak, imaš neku emociju, imaš neki ono gut feeling, imaš nešto. To AI nema i ne može da... ima. Još dokle uvek. Ali upravo to, dokle misliš da će biti ovako i prosto do kog nivoa će moći da dođe? Mislim, pitanje je za sve paneliste. No, mogu ja sad. Mislim, sad iz ovih zabavnih tema se vratimo na ozbiljne teme. Mislim, šta je sad situacija? Imamo tehnologije, imamo modele, imamo... jednu mogućnost da naš rad koji smo radili kao ljudi sad radi neko drugi. Znači, rad kao funkcija koja je pripadala samo nama je nešto što sad mašine preuzimaju. Mi to se dešavalo već u svakoj industrijskoj revoluciji, ali sad dolazimo do ovog rada koji je intelektualan, koji je da kažemo, kreativan i ono što smo mislili da neće preuzeti, ali sad smo tu. I sad ovo tvoje pitanje, kao mašina može razmišlja, ali ne može da osjeća. Pa, nisam baš siguran, jel ako sad uđemo u tehnologije veštačke inteligencije, vidjet ćemo da ona baš ne razmišlja, da ona više osjeća. Ona na osnovu podataka, ona pronalazi paterne, odnosno, i obrasce. I ti obrasci, ne znamo da li su obrasci racionalni ili su iracionalni. Za mašinu to uopšte nije ni bitno. Znači možemo da kažemo da je razvila neka svoja čula već. Pa ne, čula su internet inteligentnih uređaja, a ti su čula. Čula koja uvlače stvarnost kroz sve te senzore za različite opažaje i tako dalje i pretvaraju ih u digitalno. A ovde zapravo to razmišljanje, donošenje odluka, da li je strogo zasnovano na činjenicama i racionalnom razmišljanju ili na osjećaju i emocijama za
mašina nije ni toliko bitna. I dolazimo zapravo do ključa, ali imamo rad, rad je tu, ali šta je ključ i šta je vrednost? Vrednost je resurs na kome se radi. Znači ovo polje na kome se obrađivalo, sad zapravo ovi modeli rade na tim serverskim farmama na kojima su podaci. I sad ti podaci predstavljaju zapravo osnovu vrednosti koju stvaramo. I koliko nam je ta zemlja plodna, zavisi koliko su ti podaci kvalitetni, koliko su dobro strukturirani i šta na njima možemo da radimo. I to je ono što je, po mom mišljenju, zapravo gde je bitka. Bitka je za podatke. I bitka je sad, zavisi iz kog ugla pristupimo stvarima i koje su nam politike značajne, ali da li kao društvo ili korporacija, mi moramo stvoriti kvalitetna serverska polja. Ja bih rekao, treba budu otvorena, treba budu dostupna svima da rade, kao što su i modeli su sad, možemo reći, slobodni i otvoreni, ali oni su nastali kroz neko finansiranje iz javnog sektora u najvećoj meri. Ali to kako će ta polja izgledati i da li ćemo obrađivati polje engleskog sadržaja ili ćemo obrađivati polje našeg sadržaja i da li ćemo imati motiku koja radi za srpski ili ćemo raditi s motikom za engleski, a onda će tamo u preradi da to dolazi do srpskog i tako dalje, to je zapravo borba i to su ključna pitanja. E-Agra dobio novi smisao. Da, i Agra dobio novi smisao. Imamo već ovo što Aleksa Gordić razvija Jugo GPT, srpski, bosanski, hrvatski. Jest. To će biti jako zanimljivo apropo. Tako, ali to su sve sad neki eksperimentalni alati. To sad dobili ste da privežete na konja neko ralo, ali malo radi, leva radi, strana desna ne radi, testirano je, možda prođe, izoraćete, ali neće vam podaci biti tako dobri na kraju dana. Sve to zahteva dosta. Ajde da pitam još jednu stvar prije nego što pređemo na pitanje publike, možda što koje da uzmemo. Mislim, ljudi su realno govoreći što se tiče inovacija u suštini dobri. Znaš, kao ti kao hoćeš, ne znam, od točka i vatre pa nadalje struje i ostalo, da rešiš nešto i kao rešiš i napraviš nešto dobro, a onda se ispostavlja to može se koristiti za nešto loše. I sada, znaš, ide taj ciklus, kao izmisliš nešto, bude super, ups, imamo nove probleme, kako ćemo sad to da rešimo i dođemo do zakona. Tako da, ti misliš da može samo zakonima ovo da se reši? Pa mislim, ništa ne može da se reši zakonima, generalno, a ne može da se reši samo zakonima, baš ništa. Zakoni su, kao što kaže naš dobri profesor Larry Lessig, samo jedna od četiri regulatorne sile koja utiče na ponašanje ljudi u okviru društva, pored društvenih normi, onoga što mi kao društvo osjećamo i delimo, pored pravila tržišta i ekonomije i pored arhitekture koja je, da kažemo, kod, pre svega kompjuterski kod u savremenom društvu. I negde između te četiri sile nastaje regulisanje. Sad, kada ove prve tri sile nisu dovoljno efikasne, država mora da interveniše i zakoni moraju da se donose. Mi jesmo definitivno u stadijumu gde su svi rekli ok, ovo je egzistencijalna pretnja i imali smo već na panelu izjave koje idu ka toj strani i jeste trenutak za neku jaču intervenciju. I danas ili sutra će biti konačno, će stupiti na snagu AI Act, krenut će se primenjuje u fazama nešto za 6 meseci, nešto za 2 godine, nešto za 3 godine, koji je evropski zakon o veštačkoj inteligenciji, koji donosi jedan novi pristup i zapravo stavlja cherry on the top u jednom procesu koji se dešava prethodnih 15 godina, gde od sfere potpuno neregulisane tehnologije i naročito informacionih sistema kao jednog polja gde divlja inovacija i sve ide brzo i lomi se i menja se i tako dalje, uzmeš podatke, obrađuješ, praviš prototip, ukapiraš da to ne radi, te iste podatke sada koristiš za drugi biznis model dok ne proradi nešto i tako dalje. Ta faza je prestala donošenjem čitavog niza zakona u oblasti informacione bezbednosti, zaštite podataka o ličnosti i tako dalje, do AI Acta. I sada zapravo ulazimo u jednu fazu usporavanja inovacija, zato što inovacije postaju previše
previše rizične. Naravno, to ne znači da će inovacije biti potpuno usporene, ali sve one oblasti gde se inovacija primenjuje, a gde mogu biti povećani rizici. Naprimer, zdravstvo. Naprimer, upravljanje ljudskim resursima, raspodela zaduženja, selekcija kandidata i tako dalje. Pravosuđe i tako dalje. Tu će biti potrebna ozbiljna investicija da se identifikuju rizici i da se uradi, da kažemo, alignment, odnosno usklađivanje tih proizvoda sa tim rizicima. Naravno, ovaj pristup je zasnovan na rizicima. Ako koristite nešto za svoju ličnu potrebu, vi to kontrolišete i ostvarujete benefite, ali snosite rizike, to je okej. Ali ako će država da primeni na nas neki novi sistem da bi uštedela pare, a naša prava i obaveze će zavisiti od efikasnosti tog sistema, mi snosimo rizik i neophodno je da se prethodno ozbiljno uradi usklađivanje. I to je nešto što će doći kod nas. Naša država neumitno želi da bude u trendu, želi da bude na okosnici tehnologije, želi da dovede i industriju veštačke inteligencije u Srbiju i odavde da izveze. I koliko ja znam, prioritet za ovu godinu i prioritet nove vlade će svakako biti veštačka inteligencija. Donošenje zakona će verovatno biti u ekspozeu novog premijera kada do toga doće. Hvala, Đorđe. Pitanje iz publike, ako ih ima, imamo još vrlo malo vremena. Da? Važi. Hvala vam najlepše na priči. Ja se zovem Marija Zarić i bavim se i web dizajnom i umetnošću i govorništvom. I potpuno sam shvatila da je Emily deepfake. Odmah mi je to ovako. Kao govornica znala sam da ona ne postoje. U stvari znala sam odmah čim sam vidjela predavanje. Nešto će tu da se desi, ali mislim odlično je napravljeno, tako da bi neko možda i pomislio da je to stvarno. Eto, to je problem. Kao fotografkinja, molim vas lepo koristite Unsplash, a ne veštačku inteligenciju obrade slika. Ja to ne mogu da zamislim, ja sam baš to gledala i kako oni obrađuju slike, potpuno je fake. Znači, mi ko ljudi, zaista, mislim, smo unili svoj entuzijazam i radost i patnju, tu umetnost. Dakle, kao fotografkinja, da bi sad neka veštačka inteligencija došla i rekla evo imamo 0.1, 0.1, to ti je to, ajde imitiramo, što ona mora da slika. Znači, Unsplash koristite i to su besplatne fotografije, najbolje izo fotografije na svetu, definitivno. Čekajte ovako, što se tiče web dizajna, bila je veštačka inteligencija za pravljanje web sajtova. To nije uspelo, to je bilo pre par godina. I baš su kritikovali tog čoveka koji je to napravio. Ma to nije sad baš tako. Ja nju nešto pitam, njega kako god sad. Nije to baš tako ispalo. Jedino što koristi veštačka inteligencija je remove background. Naprimer, pravi nešto i ona mi skine puža nekog ili leptira. Ozbiljno za neki stiker koji pravi, naprimer. Ili za neki website, neku temu. E sad, što se tiče programera, recimo znam za Artificial Intelligence WordPress plugin, ali i tu se dosta priča o tome, ja mislim da tu neće da nestanu programeri nikako. I naš um treba da se razvija i ne mislim da je budućnost u tom smislu veštačke inteligencije, mislim da je budućnost kreativna ljudska. Fuzija jednog i drugog, ok, a dokle god mi to kontrolišemo. Samo jedna stvar, IBM je rešio da zaustavi zapošljavanje ljudi, IBM, koji je izmislio naziv machine learning 1950 i neke, i oni sad neće zbog četa, neće da, kao rešili su. Isto tako u Njujorku su novinari dobili silne otkaze. Tako da svašta tu ima. Imamo još jedan panelistar, šta je pitanje? To je tačno. Ne, pitanje je, rekli da nema pitanja. Pa nemam, date šta, rekli ste vi mnogo toga, zaista ste mnogo toga. Okej, tako da, eto. Hvala. Ima još pitanja. Imamo još pitanja, sad će mikrofon do vas. Dakle, možemo da koristimo AI dok ne ugrožava nas. Znači, Pužić je u redu. Background je u redu, a ko treba da ubije zanat, onda ne. Evo, izvolite. Dobar dan, moj ime je Miroslav Ostojić, ja sam vlasnik Lavic Solutionsa. Par iz panelista i poznajem. Imam jedno pitanje. Držao sam, ja ću ustaviti da me čisto vide, pošto ovako. Ja sam došao da bavim veštačku inteligenciju i baš sam držao jednu radionicu na futurologiji, kako napraviti svog asistenta veštačke inteligencije. I meni je to bilo super, bilo je dosta ljudi, pokazao sam kako se to radi, sve divno, sve jedno. Bukvalno možeš u tri klika sada napraviti svog asistenta. I posle radionice je čak došao par njih kao,
druže, ti si mi olakšao posao. Znači, dosta mi je trebalo da radim nešto, ono, 3-4 dana napravim, sad to radim bukvalno za 3-4 sata. I to je stvarno fenomenalna stvar. Međutim, kad mi je ispričala zašto to koristi, ja sam skapirao da u stvari nisam trebao da im pokažem to da rade. Tako sad su to baš te etičke dileme i u stvari, kako vi mislite da će se hendlovati te etičke dileme, ne samo za posao, nego vezano baš kako mi kao predavači, mislim, te etičke dileme koje ćemo se susreti, koliko će sad to utjecati na druge ljude i kako će se to sve odigrati. To toliko. Mogu ja? Možeš ti, ti si imao jedan primjer u tom smislu. Mislim da će naš sljedeći govornik, gospodin Voja Žanetić, imati jako lepo objašnjenje na sva ta pitanja koja ste postavili. Nema? Nema, kaže. Hvala Daniel, zaista ostajem bez posla. Apropo pređašnjih komentara, mislim da je jako bitno da svi u ovoj prostoriji i širom zemlje razumeju da smo mi trenutno, ajde posmatramo automobilsku industriju, mi smo sada u 1900. godinama, znači početak praktično 20. veka. To se sada dešava sa veštačkom inteligencijom, ali nećemo doći do 2000. godine da bismo imali sada kola kakve imamo. To će se desiti narednih 5-10 godina. To je jako bitno da razumete kako biste mogli da se što bolje osposobite za prilagođavanje, tj. Da se prilagodite. Evo, pošto je etičko pitanje da odgovorim da. Kroz etiku. Imamo ta tri ključna pristupa i ja bih ih primenio na sledeći način. Iz ugla utilitarizma delimo, cenimo rezultat. Znači, interesuje nas šta je rezultat i da li je on dovoljno kvalitetan i da li zadovoljava potrebu. Znači, to je prvo pitanje. Ako on zadovoljava potrebu, šta tu nije etičko? Jel, posledica je dobra. Drugo pitanje, da kažem onda iz ugla deontologije, da li su ispoštovana pravila? I sad to je pitanje pre svega transparentnosti. Ključno je pitanje da svako korišćenje veštačke inteligencije bude, da kažemo, disclosovano, odnosno otkriveno na adekvatan način i da ne preuzimamo na sebe ono što mi nismo uradili. To je već kršenje pravila i onda to nije etički. A treće, ako pristupimo iz ugla etike vreline, onda i mi treba da procenimo šta je to gde se od nas očekuje da to treba mi da uradimo, a šta je to okej da radi veštačka inteligencija. To je ipak neko pitanje osjećaja, znati zapravo šta ne treba da damo veštačkoj inteligenciji na osnovu svega što poznajemo i na osnovu naših vrednosti. Tako da, eto, to su te tri neke vodilje kad ih kroz tri ključne etičke teorije provučemo, ali u svakom slučaju ne treba bežati, treba isprobavati, treba grešiti, treba se adaptirati, jer kao što sam rekao, ključna karakteristika veštačke inteligencije i ono što je razlika u odnosu na informacione sisteme je prvo što postoji određen nivo autonomije, znači ne možemo predvideti sve rezultate, i drugo je adaptabilnost da može da se prilagođava. Tako da to su dve stvari koje su do sada bile vezane samo za čoveka, sada su deo i definicije veštačke inteligencije i mi ove dve, da kažemo, karakteristike moramo da koristimo i da budemo bolji u njima. Mi smo samo osvetlili ovaj početak velike promene, što bi se reklo. Tako je. Hvala puno svim panelistima. Gospodin Voja Žanetić. Molim, imam aplauz. Da. Prepustit ćemo podijum Voji Žanetiću, tako da on će vam ispričati ostatak i put ka finalu velike promene. Hvala.